Fudbaleri Doline su posle odlične partije i visoke pobede u meču 23. kola Srpske lige Grupa Vojvodina u Padini protiv Cementa 4-0 i dalje u igri za opstanak 7 kola pre kraja šampionata. U utakmici protiv Beočinaca trener Doline Radivoje Drašković ističe. Najzad se nama malo posrećilo, mi smo izuzev drugo poluvreme, prvo kolo u Pančevu i drugo poluvreme u Temerinu, sve utakmice igrali vrlo kvalitetno. Nismo malo imali sportske sreće, jer nije nas htelo. Danas je to drugačije bilo. Ušli smo rešeni da dobijemo utakmicu, da se uključimo u borbu za opstanak. Ovom pobedom dobili smo dosta u samopouzdanju. Mislim da ćemo biti ovo jedna dobra injekcija za nastavak prvenstva. Cement ima dobru ekipu. Oni nisu izgubili do ove utakmice nigde više od gola razlike kao mi do sada. Ovo je prva utakmica gde su dobili 4 gola i to je plus za moju ekipu. Dva možda odlučujuća duela igra naš najbolji klub u gostima. U 25. kolu u Senti, a kolo pre toga u Novoj Pazovi protiv Radničkog. Igramo u Novoj Pazovi, nažalost igraćemo bez opet dva standardna igrača. Danas su igrali sa parnim kartonima Radosavljević i Atanacković, a ima parne kartone i Radak, pa vidjet ćemo, verovatno će morati da igra sa parnim kartonima, pa ga sljedeću utakmicu nećemo imati kod kuće. Ne možemo nikako da sastavimo tim, da igramo komplet. Svaku utakmicu imamo ili crveni ili žuti karton ili neke povrede, a šta da radimo, i to je fudbal. Svim klubovima i onim u borbi za opstanak ostalo je još 21 bod, napominje strateg crveno-plavih. Šanse nam još uvek nisu velike, međutim, kakav bi bio ja trener i čovek kada bi se predali, ima još 21 bod u igri, trudit ćemo se da uzmemo što je moguće više bodova, pa vidjet ćemo kako će biti i ostali rezultati, i od toga zavisi naš status.